Volim, ja inače radim to, puštam muziku. Pušta. Kapira? Pratina. Te bravo. Ja. Još gledam u njenu šinu, mi pokazuju kako... Ne, me, mislim, neću ništa pričati, meni tako bi da još vam prijavio. Pa ništa, nisam ja tebe skontro, gdje je ona? Pa šta fali, nisam ništa radio loše, jebote. Ja izlazim, ti pokazuju, nisam skontro, jebote. Uvijem ko hrčak se sa mnom dole. A šta si, jesi radio nešto? Pa što sam zajebavao se, sprdao se igru, jebote. Šta je tu loše? Pa dobro, ništa. Ima kamer, ima sve šta ti je. A jebote, ti da mu zvoriš nešto što nije dozvoljeno. Druže, još sam na 19%, sami se da se... Gontar! A jebe, ti suci, znaš što neću više ni nositi majice ove majke. Ovo je dobro. Ne treba majke, treba da kreniš da sa četiri. Moramo spati tamo, u štalu ne spati, završiti. Samo 99%. Ljudima reći, reći. 99%. Što sam potpisao, potpisao sam ispoštovati Auf Wiedersehen, šta ću ima. Ali možda ona što njoj pada pamet da ga tu... Još ona zna da sam ja čuo tamo. I ona kaže, meni igraj, sprdaj se, zezaj. A ona ne može vidjeti bolje kamere. Ona meni kaže... Ona ne može bolje kamere da vidi. Ma da, ona meni kaže, ić sprdaj se, zezaj se. Razumiješ? Ona mi to rekla, da mi nije rekla, pa aj. Ja sam čuo. Čuo se. Čuo sam ja. Čuo je Miki, čuo je... Car. Čolak i car, mislim da je bio. Car nije bio. Čolak, kako si sprdaš? Druže, to je moje, razumiješ, još ovo smiješno jebote. Pa, realno. Mislim, ono... Ba, znači, baterije low, bukvalno ušao ti crveno. Normalno, druže, već mi opomnije me jebote. Se vidim, neš krećem, džuskać, ono me opomnije, pišti. Zuje muši jebote, suzi. Nemaš snađe. Viš ti, brate. A, bok. Uraz 19 je bila, pa spao si na 13-14 godina. Da, popišu, barem za soba i desna. Joj, do jaja, majke. A ovi izleteli si odavde, odavde. Vidim, ja, ljudi, izašlo, ovdje izašlo, 20 ljudi. Ne znam, o čemu se radi. Kad sam ih vidio, ja sam... Ne, on da... A su već izašli bili? Debra, odavde došli? Dao sam mene. Odavde? I došli odavde. Bog, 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 pičku. Naravno, bog. Došli ono, može... Moram otići za njih da vidim kakva je situacija. Naravno, naravno. Znaš, da vidiš šta se dešava. Ej, aj vidimo se. Ma neću, ajde. Ej, daj mi pola žvake. Pola mi. Cijelu, brate. Neću cijelu, daj mi pola. Daj mi pola. Aj, vidit ćemo se, možda i dođem. Ako bude sve okej. E, hvala. Ljubim se ga. Vidimo se kasnije. Ćao, vidim. Ali ko si puta? Što se ne javiš, jebote? Što si došla ispod grule iz tola, si normalna? Hajde, čao. Pa što si došla ispod grule iz tola, bukve? Čao, ne bih poku čao. Si bolesna? Što dolaziš ispod grule iz tola? Jele? Čuješ? Da čuješ? Čao. Alo! Ljudi me prozivaju, kaže šta je ono, bog tebo, izašlo 30 ljudi i mislilo da ćemo se tu ući. Čao. Pa što sam uradio? Ništa, čao. Pa što se ljutiš? Ne ljutim se, čao. Šta ti je? Jel? Ne ljutim se, čao. Šta ti je? Čao. A? Čao nisam uvijel. A? Šta ti je, bud? Pa što si čuravaš? Ja se ljubio u vrat. Lepo se ljubio. Nisam nikog poljubio u vrat. Jel? Ne znam šta glumiš ti, majke. Ne glumim ništa. Ne kontam te. Ja sam rekla, ajde, čao. Ja, što ti si sakila ispod... Ne, kažem, ajde, čao. Što si sakila ispod rude, šta si ti mislila, ne kontam? Ništa da što... Pa jesi mi rekla da idem, da se sprdam? Rekla sam ti. Pa šta onda priješ? Samo da vidim, rekla ti, ajde, čao. Ja, šta ti je? Zbog čega to? Ne kontam. Ja sam rekla, ajde, čao.
Nemam pojma što sam ti rekao, ne znam, izašao 20 ljudi za tobom jebote. Ljudi misle da će biti krvoproliće, jebem ti suce. Ne kontaju situaciju, kapiraš? Što radiš to, ne kontam? Šta ti mene provjeravaš, ne razumijem. O šta me provjeravaš ispod rulet stola, Bog tebo? Ko hrčak stojiš, sjediš? O šta imaš biti ispod rulet stola, jebote? Ne kontam te, majke. Ponašaš, praviš namjerno nekom situaciji da mogu komentarisati, mogu namjerno jebati mene i tebe. Da ne kažem koliko ljudi mogu i pričaju, sad već se priča. Pa ne kontam ti, ne vidim šta je s tomu, šta se dešava. Ispušio cigaru, pričao s ovim ljudima, rekao, što sam uradio? Kažu, ljudi, vidimo da se sprdaš, ako još sam na 19%, ja se zajebam, razumiješ? Ne kontam te, majke. Pa dobro, izmaš luku, šta je? Nisam dinara potrošio, vidi ovo. Vidi ovo, gdje okreci. Nisam dinara potrošio. Sad odo, tek sad odo igrat. Nisam igrao nikako, ništa. Đusko malo zajebavo se. Irma me pitala za tebe, gdje si? Ona me pitala za tebe, ja sam stojio tu 10 minuta, jel moguće da si ti bila toliko vrijeme tu? Ne, ljudi smo rekli da ćeš na put da se imamo i da ti ja drugom ovako uspuno se ne uđa, šta? Pitala me gdje si ti? I posle... Ne znam, možda mi još nešto rekla, ali nevezano. Ni za meni, ni za nju, možda ne... Kontam te, majke. Ajde. E, normalno, ajde. Ja. Za koliko zgotova ti? Jes? Da... Za koliko zgotova? Ja tamo na ovu... Za dva sata. A joj, neća. Uća prije. Jer nema više ovaj. Nema ni piva, nema ništa. Ajde. Ćao. Miksi, mogu do toga ti se...